konferenciju nakon derbi meča petog kola Superlige sad između Vojvodine i Partizana. Kraj rezultat 1-0 za Partizan. Tim povodom s nama su ovde šef stručnog štaba Partizana Miroslav Đukić i šef stručnog štaba Vojvodine Nenad Banić. Prvo ćemo čuti gostujućeg šefa. Gospodine Đukiću, zanimljiva utakmica i vaša pobeda na kraju. Kakvi su vaši utisci? Dobro, zaista je jedna veoma teška utakmica protiv jednog veoma teškog protivnika kod njegove kuće. Zaista Vojvodina je zaista jedna veoma teška ekipa, tvrda, agresivna i teško je ovde igrati, pogotovo pobediti. Veoma sam srećan što smo uspeli da pobedimo protiv dobre ekipe. I, kažem, derbi rešimo u svoj korist, imali smo nekoliko prilika, dobrih prilika, nismo ih iskoristili i mislim ipak da smo na kraju zasluženo pobedili. Zahvaljujem se Tomi Đukiću za sada i Tomić i Šepsunke. Slavija Vaniću, vaše viđene meče, izvolite. Pa dobro, sigurno da je Partizan samo početku utakmice imao određenu inicijativu gde je naš golman u 2-3 navrata izvanredno odreagovao. Drugi deo prvog poluvremena smo uspostavili ravnotežu, nismo stvorili možda neke prilike, ali smo u polju bolje odradili posao u odnosu na početak utakmice. I onda kako je utakmica odmicala, mislim da smo ne samo uspostavili neku ravnotežu, već i drugo poluvreme, mislim da smo bili opasni iz par situacija gde smo, moje viđenje, bili bliži golu. Partizan je pokušavao iz tih prekida i na kraju uspeo jedan prekid da reši u svoju korist. Žao mi je stvarno momaka jer su stvarno dali svoj maksimum u želji da naprave dobar rezultat, da nastave jednu lepu seriju. A šta je tu je, jednostavno moramo uzdignuti glave, ići napred i što pre, koliko je moguće već u sledećoj utakmici, napraviti opet jednu seriju sa pobedama. Nadam se da će i ovu utakmicu pokazati opet da se ti momci stvarno bore za Vojvodinu, za dres.